dice, Zara Risa, ogni tu se te scesa, per così indicata l'amore, ogni tu se te scesa, ogni Dobrodošli na skup pod nazivom Opet ste nas prevarili. U organizaciji 4 reprezentativna sindikata prosvete. U oktobru prošle godine vlada Srbije potpisala je protokol kojim se obavezuje da će prosečnu platu nastavnika početnika izjednačiti sa prosečnom platom u Srbiji. Godinu dana posle toga pozvali su nas da nam kažu da ćemo biti blizu proseka. Pozvali su nas da nam kažu da nas dele. Mi ne želimo biti blizu proseka, mi želimo biti na proseku iznad proseka, jer mi smo preko 80% akademski obrazovani ljudi. Mi ne želimo da nas dele. Ne želimo da nas dele na 8 i 12. Ko je vredan, a ko je manje vredan? Jer svi smo mi vredni. Pojedini ljudi, ponos duha suze, pa do svoje sreće mogu da dopuze. Dopuze do plata i do doktorata, dopuze do zvanja i odlikovanja, ali nijedan narod do velike sreće dopuzao nikad nije, pa ni do sad neće. Kažu mudri od nas da je budžet krvna slika jednog društva. Pa evo kakvo nam je zdravstveno stanje društva. Ljudi, nije problem u parama. Ima para, ali nema pravedne raspodele. Toga nema. Ima para za nacionalne stadione, ima para za naoružanje, a prosveta je najbolja odbrana zemlje bila i biće. Ima para za jelke na trgovima, ima para za parade šunda i kiča, ima para za leteće automobile, ima para za Premier ligu, ima para za malo procentualno povećanje guvernerke od preko 100.000. Ima para za ministarku prosvete koja mesečno dobija više od 4 prosvetna radnika. Ima para. Poštovane kolege, evo okupili smo se danas opet naviknuti na ignorisanje države Srbije prema najobrazovanijoj struci, prema pozivu, jer ako se bavite nekom profesijom, ona je od vitalnog značaja za državu, to je onda poziv. Toliko nismo poštovani da već skoro godinu dana nisu u stanju da u ovom domu izglasaju izmenu i dopunu krivičnog zakonika kojim bi se sprečilo nasilje u prosveti nad prosvetnim radnicima. Država ćuti. Oni imaju vremena i nije hitno da donesu krivični zakonik kojim će zaštititi profesore i elementarno pravo prosvetnih radnika da bezbedno rade na svom radnom mestu, vaspitavaju i obrazuju svoje đake.
Da li je moguće tako odsustvo empatije prema ljudima, prema najobrazovanijim ljudima u državi, od kojih sve zavisi, jer od prosvete sve zavisi. Kakve su nam škole danas, tako će nam društvo i država biti sutra. I zato što je reality program važniji od škole. Na nacionalnim televizijama samo nasilje. I samo se priča o nasilju, o obrazovanju, o vaspitanju, o najvažnijoj delatnosti u društvu koja rađa sve druge. I zdravstvene radnike, i lekare, i inženjere, i dobrog majstora, sve počinje sa obrazovanjem i sa obrazovanjem se završava. Neće mladi ljudi da upisuju nastavničke fakultete. Zašto da ih upisuju kad vide kako je ta profesija omalovažavana? Koliko smo obezređeni i kao ljudi i kao nastavnici. Pa ko će da nam uči decu? Ko će da ih vaspitava? Mi nećemo da pristanemo na to da se dalje školstvo, državno školstvo devastira. Da nemamo stručne nastavnike u školama, jer iz takvih škola naši učenici, mladi ljudi mogu da izađu sa tolikim znanjem tek da budu fizički radnici za neku stranu korporaciju i firmu koju će dovesti iz inostranstva. Mi nećemo da proizvodimo fizičku radnu snagu. Srbija uvek ima obrazovane ljude da je vode i da se bore za njenu suverenost i njenu budućnost. Nećemo da budemo ničija kolonija. I to je najvažnije u svemu. Pa mi dolazimo u besmislenu situaciju da mi nastavnici, nosioci delatnosti u obrazovanju i prosvetni radnici branimo državno školstvo od države. Naša obaveza je sveta obaveza da se izborimo za bolju budućnost prosvete naših učenika, jer samo tako možemo sačuvati svoju čast i svoj obraz. A obraz je najvažniji što čovjek ima. Kako ćemo u učionice ako izgubimo obraz? Kako da obrazujemo ako sami obraza nemamo? I zato im poručujemo. Sve za čast i obraz, a čast i obraz ni za šta i nikome, gospodo. Živi i zdravi bili. Kažem u ime svojih predškolaca zbog čega smo sada ovde, zbog čega smo mi zatvorili sve predškolske ustanove. Pa, dragi moji, nismo mi zatvorili predškolske ustanove, radnici predškolskih vrtića i ustanova. Predškolske ustanove su zatvorili vlada i njihovi poverenici. A mi predškolci im poručujemo, kršite i vi zakon, kršite mnoge zakone. Pa nam, vama niko ništa ne može. A nas predškolce, kad smo najavili proteste i štrajk, obustavu rada, oni su pretili od direktora, preko pedagoga, preko pravnika naših ustanova. Iz MUP-a su nas zvali i pretili. To javno mogu da kažem. A mi im predškolci kažemo, zadržite solidarnu pomoć za vas. Nama povećajte plate onako kako ste rekli. Kako? Potpisanim protokolom koji vi niste ispoštovali, a nama kažete da kršimo zakon, nama pretite disciplinskim komisijama, nama tražite potvrdu da smo danas ovde. E, nadam se da će ove televizije i novine prikazati sve ovo, da svi oni čuju. I jednu poruku, pa ću završiti, poruku za koju su mi koleginice rekle da obavezno kažem, poruku direktoricama, direktorima i pravnicama predškolskih ustanova, trebali ste da pošaljete dopis vladi, skupštini, ministarstvima, a ne da nas ganjate, da nam tražite potpise. Zvali ste svakog radnika ponaosob da biste mu zapretili, da biste mu ukazali da to, da kršimo zakon.
Neki su poklekli, a neki ne. Po ovome se vidi da nismo. Hvala koleginicama koje su se držale čvrsto. A samo da znate, ništa nam ne mogu. A njima poručujemo, vi ste trebali da budete sa nama, a ne protiv nas. Pre dva dana na ovom mestu, u ovoj zgradi, usvojili su rebalans budžeta koji je uvećan za 132 milijarde dinara. Od toga... Od toga za naše plate nula, za obrazovanje nula. Mi nismo nacionalne čitanke i nacionalni stadioni i avioni. Mi smo oni koje podrazumevaju. U ovoj zgradi iza nas nalazi se predsednica Skupštine koja je potpisala protokol. A znamo da se čovek drži za reč. Zašto mi da držimo ovu državu? I šta učimo decu učionicama? Ne možemo mi decu ni obrazovati, ni vaspitavati time što ćemo poštovati samo nekakve propise, pravilnike, zakone. Deca su živa kao što je živa i država kojoj mi pripadamo kao njen elitni deo, profesori, blagajnici, sekretari, tetkice, stručni saradnici. I hoće da nas podele. Danas na nastavno i nenastavno, a sutra na podobne i nepodobne. Ne može. Dragi moje kolege, nećemo mi prosek. U prosek nas guraju, a prosek ne treba nama. Mi znamo gde smo. Treba njima da pokažemo i treba da nas bude uvek ovoliko da bismo morali da izvučemo one koji iza ovih prozora vire kao što su virili u učionicama kada su bili. Zato držimo dopunsku, pa izvolite. Izađite. Hvala vam. Sve su više migranti, i što je više štrajkova.
zari više lajkova. Ona je opisena. Pokušavaju i sada da nas prevare, a da li će to uspeti, zavisi od nas. Koliko budemo odlučni i složni da tražimo ono što je osnovno da bi škola mogla da postoji. Situacija je takva da za 5 godina mi ćemo početi da zatvaramo naše državne škole. Jer naši ljudi, prosvetari, odlaze, a ne možete naći zamenu. Mladih ljudi više nema. Traže druga zanimanja, na nesreću još veću traže i druge države gdje će imati normalniji život. Ovo nasilje koje mi trpimo u školama, nasilje prema nastavnicima, nasilje prema deci, od strane nekih bahatih ljudi i roditelja, nekih roditelja i nekih, neke bahate dece i nekih bahatih direktora, to nasilje više neće biti odgovoran prosvetni radnik i mi koji radimo u školama. Od sada pa nadalje, svako nasilje, sve što se dešava loše u školama, bit će odgovorni oni. A ko su to oni? To nije nešto imaginarno. To je Ministarstvo financija. Oni su odgovorni. Ministarka i premijer, to su amortizeri, politički amortizeri koji pokušavaju na svoj autoritet da umanje naše nezadovoljstvo. Ali došli su do crvene linije. Naše nezadovoljstvo nema više kuda. Ono znači biti ili ne biti. I za nas prosvetare, i za školu, i za decu. Zato mi moramo da istrajemo, da se izborimo za opstanak naših škola. Hvala vam. Ovdje smo pre svega da im kažemo stop prevarama. Pa ću zato ukazati i na neke ključne prevare koje su nas i dovele do ovakvog stanja i do ovog ovakvog okupljanja. Jer da nisu tako radili, sigurno ne bismo imali ni potrebe da se ovako okupljamo i da se ovako nalazimo. Podsjetiću vas da smo 2014. 15. drugo štrajkovali i kao rezultat tog štrajka dobili smo jedan sporazum i također obavezujući, jedna od tih tačaka je bila da se stanje u obrazovanju popravi, reši, da se stavi u dostojanstven položaj upravo platnim razredima i platnim grupama. Radili smo dugo na tome, sindikati, ministarstva, došli smo do jednog zakona gdje smo ga prihvatili i nismo bili toliko srećni i naši članovi, ali iz ove perspektive kada pogledamo, mi bismo danas u ovom trenutku imali najmanje 20% veću platu da je primenjen zakon o platnim razredima i platnim grupama. Znate, taj zakon je odlagan godinu za godinu, odložen je za 2025. a ta 2025. nije prošla, ona je tu ispred nas, a niko ne pominje danas šta će biti sa njime, samo para nema, budžet nije pioka, budžet nije ćup da uzima koliko ko hoće. E, upravo mi prosvetni radnici se borimo za to da budžet ne bude ćup da uzima koliko kako hoće, nego da bude ravnomjerno, profesionalno raspoređen i da tako rade, mi ne bi bili danas ovdje, bili bi tamo gdje nam je mjesto, u učionicama. Poštovane kolege, posljednja prevara jeste nepoštovanje svog pečata i potpisa. Ovu prevaru nismo stvarno očekivali, niste ni vi bili prošle godine zadovoljni kad smo sve ovo potpisali, ali se pokazalo da oni i to
minimum dostojanstva i sama reč kaže da dođemo do tog nivoa prosečne plate i to ne poštuju. Ovo je jedan od mnogih protesta koje smo organizovali da pokažemo da smo složni, solidarni, da smo masovni, da dobijamo podršku iz naših bratskih sindikata iz regiona, iz cele Evrope i sveta. Oni nas razumeju, ovi nas ne razumeju. Tražimo pravo na zaradu. Imamo uredbu o koeficijentima. Imamo tri različite cene rada. Godinama tražimo da imamo samo jednu cenu rada. Ne može na kiosku da stoji da se traži radnik koji će imati veću platu nego neko ko je završio sedmi stepen i master i radi svoj odgovoran posao sa našom decom. Pozdravit ćemo prvo one koji su najhrabriji i najpametniji, a nalaze se sada u ulici Kneza Miloša. Hvala vam što ste danas tu i što ste najborbeniji u Srbiji. Podaci nam kažu da je u preko 60% škola, u preko 1000 škola u Srbiji danas potpuno obustavljen rad. Podaci nam kažu da je u preko 90% škola u toku neki vid štrajka. Brojali su nas prošli put do 30%, 30 do 70%. Evo sada im kažemo, škole u Srbiji ne rade. Nastavnici i zaposleni u obrazovanju su sada u ulici Kneza Miloša u Beogradu i u svojim školama, ali ne drže nastavu. Protestuju protiv toga što ste nas opet prevarili. Kao tradicionalno vaspitan čovek, pozdravit ću i one koji nas podržavaju, roditelje koji su nam dali punu podršku i danas i 16. septembra i nadam se da će nas podržavati nadalje. Pozdravljam i medije koji su ovde u ovakvom broju, jer bez njih nikada ne bi uradili ovo što radimo, a to je da transparentno prikažemo ono što je trenutno istina u Srbiji. Pozdravit ću naravno i dekane fakulteta i društvo direktora koji su sa nama potpisali platformu za Svetog Savu u Kruševcu u januaru ove godine. Njihova podrška nam naročito znači. A sada, prvo ću pozdraviti one naše kolege koje danas rade. Juče smo im rekli, ako im je dobro, onda ništa. Ne znam kako će sutra pogledati u oči one koji danas nisu radili. Da li... Pozdravit ćemo naravno i gospodu iz ove zgrade. Prevashodno Ministarstvo financija. Onda naše nadležno Ministarstvo prosvete. I konačno vladu Republike Srbije, jer ona treba da brine o čitavom obrazovanju, o društvu, o našoj deci. Gledajući transparente koje mi već godinama, decenijama donosimo na ove proteste, mogu da zaključim jedno, a to je dokument koji držim u ruci sa pet pečata overen prošle godine u oktobru, četiri reprezentativna sindikata i vlade Republike Srbije. Na tom dokumentu piše: vlada se obavezuje. To nije obećanje, to nije dobra volja. Vlada se obavezuje. Ne savijajte kičmu danas da bi je mi imali sutra. Pametniji danas
2. oktobra ne popuštaju. Na kraju kažu podrška nastavnicima koji su danas obustavili nastavu. Hvala još jednom najborbenijim ljudima u Srbiji trenutno. Sada se borimo ne samo za obrazovanje, nego uopšte i za društvo i za državu nadalje. Borba će se nastaviti. Borba se ne završava danas, samo je počela. Za poštovanje reči, za poštovanje potpisa, za poštovanje obraza. Jer obraz je nešto što ne smemo da izgubimo. Hvala vam.